Dobar dan, ponovo. Danas je sad kraj januara, ne znam ni koji datum, mislim da 26. januar. Za 3 dana i 2 dana letim za Dubaj, imam tamo projekte, bit ću mjesec dana tamo. Valjda ćemo se vidjeti iz Dubaja. Eto, ajte kažem, moja posljednja mini lekcija, neki razgovor sada iz Beograda. Znate o čemu bih htio da popričam? Dobijamo neka pitanja, doduše šarolika pitanja. Ja bih prvo rekao, znate kako, obratite pažnju, 22. je počela. Onaj dan sam imao još jednu lekciju, privatnog karaktera. 22. je počela. Obratite pažnju, na primjer, kod vas u memoriji. Da li je 21. prisutna? Kod mnogih ljudi nije. Kod da je se izbrisala. I ne samo 21. nego i 20. i 19. Do 19. da ne pričam. Niko se ni ne seća kakva je bila 19. Šta li se tu događa? Zašto su takvi lomovi u memoriji? Od januara meseca kao da se ništa nije promenilo, ali se sve promenilo. A ne znamo ni sa čime da uporedimo iz 21. 20. zato što to kao da toga nema, kao da u nekoj magli i ne možeš da vadiš iz memorije. Da li je to normalna stvar? Pa sad, bila su takva pitanja, da li je to normalno? A šta je danas normalno? Plus, šta se podrazumeva pod rečju normalno danas? Normalno to je forma navike, jel? Znači, ako ti 10 godina šljakaš istu stvar, to postaje za tebe normalno. Uopšte nije bitno šta ti radiš. Ako ti radiš u mesari 10 godina, onda način na koji radiš, intenzitet, seckanje i tako dalje, to bi se svalo normalno. Sad, znači, reč normalno nije ništa drugo nego prihvaćeni standardi i navika. Pa sad, pričao sam već. U Holandiji, koja je bila mnogo stabilna zemlja, demonstracije svaki drugi dan. I to jake demonstracije sa ubistvima, sa žrtvama i ne samo u Holandiji. Gledajte Skandinaviju, gledajte Nemačku, gledajte Francusku. Šta je tu normalno? I ti pitaš sad te ljude, a šta vi tražite, ljudi moji? Jer vi tražite povećanje plate, to bi bilo normalno. Vi tražite, na primjer, neka dodatna osiguranja vašeg života, otkud ja znam sad, penzioni fond da se poveća, to bi se smatralo normalno. Ne. Ljudi se bore protiv promjena. Oni se ne bore za promjenu. Oni se bore protiv promjena. Šta se događa? Koje su to promjene? Sad, aktualno to vakcinisanje. Znači, ljudi se bore protiv takozvano uskraćivanje svoje slobode izbora. Pa što se nisu ti isti ljudi borili do sada? Na primjer, rodilo ti se dete i dete dobije vakcine. Znate, evo, prethodno i ja imam to. Mi smo dobijeli tu protiv ovoga, onoga, protiv ospe, protiv raznoraznih bolesti. Pa što se nisu ti ljudi borili protiv toga? Zato što o ovome što se događa, na primjer o tom covidu, oni znaju isto toliko koliko su znali o tim bolestima protiv kojih su dobijali vakcine, ali se nisu borili. Sad odjedan puta mi se borimo protiv covida. Šta li se događa kod nas ovdje i zbog čega odjedan puta vakcinacije protiv konkretno tog covida se smatra ograničavanjem slobode? I to je masovna pojava. Probat ću da objasnim. Prvo što idemo nazad 100 godina. Nije to prvi put da je vakcinacija izazvala takav talas. Ne do te mere, ali ona je izazivala talas. Zbog neznanja, zbog straha i uvek uskraćivanje slobode, uskraćivanje slobode, uskraćivanje slobode. Ne zato što to je novo, što se dodalo ne valja ili valja, zato što staro se menja. Negde tu, duboko, oni pod pojmom ljudi uskraćivanje slobode podrazumevaju oduzimanje starih navika, starih protokola, starog načina življenja ili prihvaćenog načina življenja. Ta stvar može da izazove
veliki talas ko što izaziva širom sveta. Ljudima se oduzima način življenja. I on će se oduzimati i dalje. Zašto se to oduzima? Već kad smo navikli da tako funkcionišemo, što ne bismo funkcionisali i dalje na isti način? Zato što se svet menja, on evoluira. Šta znači evoluira? Pa banalna stvar. Mi se vozimo na naftu. Za 50 godina nafte nema. Biće, ajde smatramo, struja. Doduše, ja mislim, neće biti struja, nego modifikacije već struje u kombinaciji sa nečim. I šta to menja? Sad na današnjem kažemo, a koja je razlika? Dobro, sipat ću naftu, pa ću sipati struju, otkud ja znam šta ću sipati, svejedno ću se voziti. Da, ali onolika industrija nafte se menja, a to su desetine, ako ne stotine miliona ljudi koji su umešani u proizvodnju, ne samo nafte, nego plastike, hemijskih dodataka iz nafte i tako dalje. Znači, promjena jednog automobila iz nafte u struju dovodi do promjena celog lanca. Promjena celog lanca dovodi do promjene destabilizacije mnogih porodica i formiranja novih porodica, novih uslova. Sada zamislite, ja sada pričam samo o nafti. A sad implementirajte to u svaku fabriku. Pa je robotizacija. Ne znam, da li se sećate pre 30 godina protiv robotizacije. Ma šta je sada to? Onda roboti će preuzeti sve. Sećate se filmova, pa mi ćemo pretvoriti u robove. Šta će ljudi da rade? Bile su demonstracije protiv toga. Nemojte od ljudi da oduzimate rad, da dajete mašinama. Pogledajte bilo koju fabriku automobilsku. Da, ima ljudi. Evo, čista slučajnost. Danas sam gledao fabriku džipa. Oni su rekli, oko 700 robota koji stoje na linijama i rade sve. A to nisu 700 ljudi. To je otprilike 10.000 ljudi koji više ne rade tamo. Znači, taj lanac tih promjena, realno se vidi svuda. Oduzima se od ljudi stara navika života. I ljudi izlaze na ulice tražeći staru naviku života. Ali oni to ne znaju. Oni to zovu COVID. Nećemo da se vakcinišemo. Ajde, nemoj da se vakcinišeš. Što ti izlaziš na ulicu? Da bi šta? Cela ulica znala da nećeš se vakcinisati. Ne moraš danas. Morat ćeš kad tad. Pazite, govorio sam, jel ako se sećate? Krajem godine 21. bit će kodovi, bez kodova ne možeš nigde da ideš. Ponavljam, još kod nas je, hvala Bogu. Na zapadu, vakcinacija će biti uvedena kao standard. U Austriji su uveli vakcinaciju kao standard. On će biti uvedena svuda, ne sada, narednih nekoliko godina. Zato sam rekao, možda nisam rekao, COVID show, ja to zovem show, zato što ja gledam to kao film, ajde kažem, iz partera gledam. Je planiran bio do 22. On je produžen još za 5 godina, ne u istom intenzitetu, ne tako, ali sve promjene koje će ići. I onda svaka država će biti prinuđena, obrate pažnju na reč, prinuđena da prihvati međunarodnu standardizaciju vakcinisanja. Zašto? Da bi banalno avion mogao da sleti u neku drugu državu. A da ne pričam, na primjer, o transportu hrane, vode, reprezentativnim interrelacijama, projektima koji idu, na primjer, naši radnici idu u Tanzaniju da rade nešto. I kako, znači, projekat stane zato što neki demonstrira da se neće vakcinisati. I onda šta? Zoran, Vanja, pa ovaj i onaj, treba Dragan da stradaju zato što Petar se neće vakcinisati. Normalno Petar će biti zamenjen, zato što u pitanju nekoliko porodica. Do čega to dovodi? Do toga da vakcinacija će biti obavezna. Nećeš se vakcinisati? Ne moraš. Izađeš na ulicu i dramiš što se nećeš vakcinisati. Ali tvoje dete treba da ide u školu, u koledž, pa na fakultet. Šta će s tim?
Šta ćeš s tim? Imao sam razgovor onaj dan, opet su bili neki ljudi, mislim, to su moji učenici i tako dalje, razgovaramo i baš je bilo protiv vakcinacije, protiv ovoga. Kažem, ajde da izaberemo, da uzmemo neku malo, probat ću, radikalniju opciju. Tvoje dete treba da se upiše na fakultet. Naprimjer, uzimamo mekšu varijantu. Dete se upiše na fakultet i dete se ne može upisati zato što roditelj nije vakcinisan. Znači, ima opasnost zaraze. I da je nema, ima. Da li ćeš dramiti da se nećeš vakcinisati ili ćeš se vakcinisati da bi se tebi dete upisalo na fakultet, a da ne pričamo da se upiše u inostranstvu na fakultet. I šta ćeš ti kao roditelj da radiš? Izađeš na ulicu i dereš se, uskratit ćeš mogućnost učenja svom detetu zato što se nećeš vakcinisati. Ne verujem da postoji takav roditelj koji bi to uradio. Znači, i u tom momentu, kad stvar se tiče direktno, na primjer, ne tebe čak, tvog deteta, tvoje porodice, ti menjaš stavove. I ti se u nekom smislu žrtvuješ svojim stavovima u interesu prosperiteta tvoga deteta. E sad, da li, takvih primjera može da se navede koliko hoćeš. Tvoje dete završilo fakultet, treba da se upiše na posao, treba da nađe posao. Znate da to sada nije jednostavno, zato što sve se menja. I odjedan puta jedna stavka. Da li porodica vakcinisana, a tebi je otac nije vakcinisan. I ti faktički ne možeš da dobiješ posao, to dete ne može da dobije posao koji jako želi. I šta će tata da radi? Isto uključujući mene. Besproblemno se vakcinišem, koju god hoćeš vakcinom. Znači, nije u pitanju samo tvoja, da kažem, pozicija oduzimanja, nego interesi. Znači, ljudi koji su sada na ulicama ili demonstriraju, oni još uvijek nisu došli do te faze, ne kažem da daju, ali sa vremenom, ta obaveza će biti sve bliže i bliže ka svakoj porodici i u svakoj porodici. Moj savjet, sorry što dajem takav savjet, to je individualna stvar. Ne treba dramiti, treba razumjeti, sve se menja. I ja sam govorio, ovaj način promjene evolucije, on je toliko blag, toliko mekan, da ljudi mogu slobodno da izađu napolje i kažu, neću se vakcinisati. Druga opcija, figurativno rečeno, 3. svjetski rat. Pa ti sada biraj, vakcinacija ili 3. svjetski rat. Pa vidi protiv čega ćeš izaći. Mislim, nije toliko prosto napraviti evoluciju. To sam sada onako nekako skakutao. Još da ponovim, 2022. na ulici. 2022. se razlikuje od svih prethodnih godina. Znači, lomovi koji su bili 2021. prošle. Sad dolazi novi koncept, ne lomova, promjena, malo neočekivanih. Pogledat ćete, vidjet ćemo, 22. posle dolazi 23. O tome ja ću pričati potom. Nadam se da sam nekako ne objasnio, nego pokazao iz nekog filma kako se odvijaju stvari. Pa vi sad sami odlučite da li hoćete da demonstrirate ili nećete. Pozdravljam vas.